Verujem da je jako bitno da nastavimo da radimo na razvoju digitalne pismenosti i multidisciplinarnosti u školama, da nastavimo da promovišemo preduzetništvo i da pomažemo razvoj preduzetništva u Srbiji i da radimo aktivno na unapređenju regulative koja je neophodna za razvoj digitalne ekonomije. Videli smo da to daje dobre rezultate, videli smo da se povećava broj startupa, da dobijamo veći broj inženjera na tržištu i verujemo to da dalje ulaganje u tom smeru može da nam pomogne. Meni je velika čast uvek što sam deo inicijative Digitalne Srbije i ono što meni najviše pokreće su ljudi koji čine članstvo i upravni odbor. Ta energija koju je Branko nosio sve ove godine od 2017. kada smo se okupili i nastali, a koju sada Sale preuzima i sa nekim drugim tempom i nekim drugim delom. Tako da jedni druge verujem motivišemo. Još od samog osnivanja InfoStudio bio jedan od osnivača i ja sa njim. Postavilo se šta će meni lično bar biti ideja vodilja, zašto uložim i privatno vreme i resurse kompanije u DSI. I to me nateralo tada da definišem nešto što mi danas služi kao vodič za društvene aktivnosti. A to je, hteo sam da maksimizujem verovatnoću da moje deca žele da rastu u Srbiji. To je ono što suštinski mene najviše motiviše. Pa ja lično mislim da je ovladavanje digitalnim tehnologijama u današnje vreme izuzetno važno za napredak i pojedinca i kompanija i čitavog društva. I to je jedan od razloga zašto sam se priključila čitavoj ovoj inicijativi. A sa druge strane, kompanija iz koje dolazim je praktično i nastala upravo iz te integracije digitalnih tehnologija u neke oblasti koje ranije tradicionalno nisu pripadale IT svetu, kao što je medicina, farmacija i biologija uopšte, tako da mislim da je jako važno da nekako pronosimo taj glas i da damo primer i drugima kako mogu upotrebom digitalnih tehnologija da unaprede svoje poslovanje. Pre 5 godina preduslovi za konkurentnu digitalnu ekonomiju su bili relativno slični onima danas, a to je pre svega promjena svesti, dakle da kompanije prihvataju nove digitalne tehnologije, a da pojedinci prihvataju nove digitalne veštine. A danas je to sve isto, samo više. Tako da više nije pitanje da li se promjena svesti prihvata ili ne, nego jednostavno to je trebalo već da se desi i te veštine se već menjaju i te tehnologije se već menjaju i samo je sve ovo potrebno na još nekom višem nivou.